Skupština zasedanja nastavlja u ponedeljak. Onaj koji je kažnjen da ne bude prisutan na raspravi 20 dana, danas je bio u skupštinskoj sali, a večeras je u studiju Dnevnika. Poslanik Aleksandar Jovanović iz Ekološkog ustanka je naš gost. Dobroveče, hvala vam što ste ovde. Je li vas iznenadio ovaj rezultat glasanja? Ostaje Gašić. Ne, nije me ništa iznenadilo. Prvo, hoću da se zahvalim stvarno svim kolegama iz opozicije. Mi ovde, od kad smo se skupili od ovog saziva, nekako smo kao zgurani kao u nekakav zbeg gde imamo problem sa gomilom ovoga što dolazi s ove druge strane. I ove danas bilo stvarno nešto što je van politike, nešto ljudski, da budemo zajedno kad imamo problem, da ne dozvolimo ovom ušatom trovaču da pominje bilo čiju decu. 30 godina gledamo radikale, evo ih ponovo, ne možemo da ih se oslobodimo. Danas smo pokazali da možemo da izađemo iz te pozicije žrtve i kuknjave na Orlića koji stalno krši poslovnik i tako dalje. Dakle, kad god se pojava kao ovako neki bordžija, prekinut ćemo sednicu. Vrlo prosto. A sad da vas pitam i ovo. Vas iznenadilo što nije svih 61 poslanik koji je podneo zahtev da se o ovome raspravlja glasao za to da on bude smenjen? Nego 37 ljudi. To je čista formalnost, Jelena. Kako bih rekao, znamo da će oni izglasati to da imaju većinu i tako dalje. Sad se hvataju za to, danas vidim Orlić pominje, vas je samo 34 došlo, pa što nisi rekao kad će biti glasanje pa bi došlo više, nego su u 3 sata rekli da ćemo glasati u 5 sati. Dakle, ova sednica, ovo što traje, to što vidimo, je zapravo pokazala pravo lice onog nekakvog odnosa u Srbiji, šta se događa kad je u pitanju ta mainstream SNS škola, ti bivši radikali koji očigledno ne mogu da izađu kad god su ugroženi iz tog šešelja koji biri iz svih njih i konačno neke opozicije koja je primorana da bude zajedno i tako ćemo terati i dalje. Ja pozivam sve da na svaki sledeći ovakav ispad, na svako pominjanje dece, pominjanje roditelja, na sve ovo što gledamo, budemo aktivni, agresivni, mi imamo snagu da odlučujemo o tome da li ćemo dozvoliti da se neko nad nama iživljava. Ja to, zato sam došao tu, da ne dozvolim da bilo ko koga maltretira i to smo danas pokazali, tako sam vrlo zadovoljan današnjim danom. Dobro. I sad, vi ste juče udaljeni sa sednice, ta kazna bi trebalo da traje 20 dana, danas ste se pojavili i koliko smo mi videli u prenosu, čak ni Orlić vam ništa nije rekao, a kolege su vas uvele kroz jedan, da tako kažem, živi zid, praktično su vas okružili i tako ste ušli. Šta to znači? Kako ste to razumeli? Pa dobro, iz ranih iskustava znamo da kad neko dobije meru udaljavanja, ako se pojavi, pojave se i obezbeđenje. Dakle, ono što smo danas videli jeste su oni to pustili, Vučiću najmanje treba da me neko čereči tamo od njegovog obezbeđenja, ne treba nikakav incident, tako da su odlučio da me pusti u sednicu, a i da je probao, mi bi ušli na silu i to ne važi samo za mene. Ja sam u tu skupštinu probao da uvedem rudare iz Aleksinca, pa profesore sa fakulteta, da govore u onom holu, da napravimo konferenciju za novine. Orlić ne dozvoljava rudarima, ne dozvoljava ljudima iz Gornjih Nedeljica da uđu u hol, da kažu, da napravimo konferenciju, to je mesto gde treba se čuje glas naroda. A zato ova njegova voditeljka Spinka, kako se zove, Jeremić, možda snima spotove, dovodi tiktokere, Vesić i tako dalje, prave cirkus u toj skupštini. Sledeći put, ako bude zabranio bilo kome koji ima problem u zemlji, ljudi obični koji se teruju, recimo kojima se truje njiva, ući ćemo na silu. Dakle, nažalost, jeste hteli reality, evo vam reality, i više da ne kukamo na Orlić i na sve njih, od nas mnogo toga zavisi, tako da ćemo da teramo dalje sa protestima i sa akcijama u skupštini. A kako ste razumeli to što je Martinović na kraju otišao sa sednice? Malo pre ste pomenuli, oni imaju većinu, to je formalnost. Zašto su rešili da se povuku? Zato što nije imao drugi izbor, Orlić. Šta, on je morao da nastavi sednicu. Sednica je danas, oni su isplanirali se to danas završi u 5 sati glasanjem, tako da je on postupa po njihovim striktnim agendama, morao da nastavi sednicu, tako da je Martinović morao da napusti, izvoga je zapravo Gašić. To je jedan, kako bih ti vam rekao, neću pričati o Martinoviću, gubimo vreme. Ali mislite da je on to uradio iz nagona ili iz naloga?
Sama ta ideja da on Martinovića gura dan pred završetak sednice da izgovara takve reči, proziva ko ima decu, ko nema decu, govori o Vučiću. To što govori Martinović, govori Vučić. To što govori Bakarec, govori Vučić. Samo pravi blesav. Ovamo je film pacifista, zove na razgovore, a ovamo pustio svoje najgore radikali iz 90-ih da pominju tuđu decu. Ma nemoj. Tako da i to danas što je pokazao, probao da isprovocira, on se pojavio pan, mislim, tu da se neko uvodi u red ko u kafani, ono, neke kafanske fore, tu sapliće ljude, a niko ne vidi. Probali su napraviti incident, mi to nismo dozvolili, mi smo istarali svoje do kraja i to je to. Pokazalo se do sada kada imaju neku vrstu grubog nastupa ili, kako da kažem, vređanja ili neprimerenog rečnika, kada veći broj ljudi bude na ulici. Mislite li da je važno koliko će ljudi pružiti podršku u subotu inspektorima koji su otkrili Jovanjicu? Ili je broj nevažan? Naravno da da. Naravno da da. Biće toliko koliko bude ljudi. Ja ne volim da prebrojam ljude. Kogod da bude, vidimo se u subotu, a što se tiče policije, kako to funkcioniše iznutra, pa dođete sad da pitate policiju, ja znam kad me privedu. Kako god su me privodili, znate koje osjećaje, šta vidite na licima policajca? Sramotu. Jer oni znaju da hapse ljude koji sve što žele jeste da nekom ostane reka. Se bore za pravdu. Dakle, to kako se će stvari dalje odvijati i u policiji, a i u nekim drugim institucijama, zavisi i od nas, a zavisi od Vučića. Ljudima je muka više od toga. Da ćute i da trpe, to važi za policiju, to važi za vojsku, to važi za sve ljude koji su ucenjeni, zaposleni u javnom sektoru, koji čim pisnu nešto preko Fejsa, nešto napišu loše za Vučića, dobiju otkaz. Po tome funkcioniše to, ali toj priči je kraj, to je jedan balon od sapunice, ta njegova najveća partija u Evropi, 700.000 članova, toliko je bilo i radikala, pa su onda tih milion ljudi prešli na stranu Vučića i doveli Gerharda Šredera u prepunu arenu na dan bombardovanja. Dobro, a koliko ima opozicionih stranaka koje bi bile u stanju da stanu u recimo jednu kolonu ili u nekakvu koaliciju, evo istraživanja, kasnije će gledalci imati priliku da pogledaju prilog o tome, pokazuju da bi recimo jedna koalicija opoziciona ovih organizatora sada mogla da dobije izbore u Beogradu. Jel se razgovara o tome? Naravno, ja ko čemu, ja samo o tome. Ja znam da vi o tome, nego da li razgovaraju i drugi? Jeste, pa dobro, neko malo više beži od toga, ali na kraju krajeva, to je matematika čista. I to nije matematički politički princip, nego matematički. Dakle, prvo, građani očekuju od nas da smo zajedno i to što smo zajedno na ovim protestima apsolutno daje neku novu snagu da pokažemo da to je moguće, da mi ne možemo se ujedinimo. Dakle, da opozicija zajedno, ujedinjena, potpomognuta i svim ovim ljudima koji su tu na ulici, a to su poznate ličnosti, akademski građani, to su svi ono obični ljudi i tako dalje, u jedan širi pokret, to nije posao samo za političke stranke. Rušiti Vučić je ogroman posao, za to treba se upregne ceo narod, a kad bi to se desilo, ja sam siguran da bi ga oduvali, praktično je tražiti izbore u Beogradu. Ajde da sačekamo prvo da vidimo šta će biti s ovim protestima, ali to na kraju krajeva, evo, si rekao izbori u Beogradu, pa daj izbori u Beogradu, pa vidimo kako ćeš da prođeš. Između ostalog, ljudi su na protestu, tražite, imate nekoliko zahteva o kojima se raspravlja u Skupštini. Jedan od njih je i smena članova REM-a. Zašto opozicija nije podnela zvanični zahtev? Ja sam juče to pitala i vašeg kolegu. Nisam sigurna ni da sam ja, ni da su gledaoci razumeli njegov odgovor. Nije podnela zvanični zahtev za smenu članova REM-a? Da. Pa vidim da neki ugovori međunarodni i o Kosovo mogu biti da važi iako su usmeni dogovori. Evo, mi smo usmeno tražili da se smeni ceo REM i sasvim meni to čista formalnost. Dalje pismeno ili usmeno. A dobro, to je demokratija. A dobro, naravno, treba poštovati procedure, tako je. Ja ne znam za to, evo, iskreno pojma, nemam, mi se sve jedno, ta Olivera Zekić ima rok trajanja koji je polako odavno istekao zapravo. To mora da leti odande. To nije bitno, ima i prezime. Kakve zime? Doće neka druga Zekić, doće neki drugi Gašić i tako dalje. Ovdje se stvar menja sistemski, a za to je potrebno, kažem, da se to uradi na izborima, osim ako Vučić ne poludi, pa pošalje ponovo neke čekićaše sa čekićima da biju narod, onda će imati scenariju 5. oktobra. I dobro, za kraj, jeste li vi zadovoljni posle, pa koliko traje već sad ova sednica? Ne znam, mjesec i po dana, dva više i ne znam. Da smo mi sve tu čuli. Pa ne znam, ja treba pitam vas, jeste vi zadovoljni? Ja ne mogu odgovarati u ime građana. Dakle, svako zna da li je zadovoljni, nije, ja samo znam da je bolje da tu sledi opozicija, da postoje pogotovo neki novi ljudi koji su tu u politici, tu naravno računam i sebe neskromno, nego što je bila ono prazna, samo poslanici SNS-a kad je bio bojkot.
Dakle, ovo sad što se dešava, nakon ovih tragedije, ovo što se dešava na ulici, će se kumulativno pokazati na nekim izborima. Izvukli smo ljude koji nisu imali poverenje u opoziciju, koji nisu htjeli učestvovati u političkom životu. Tu su i klinci, tu su i studenti. To će i tekako da se odrazi na sljedeće izbore. Ja pozivam i sve te studente da se uključe u politički život. Sve koji mogu da pomognu da mi ovo očistimo, pa posle ćemo da vidimo kako dalje, da se više nikad ne dogodi ovo Aleksandar Vučić, ko što se ponovo dogodio. Kad? Da. Kad izbori? Ne znam. Ajde prvo završimo ovo, pa ćemo posle da vidimo. Hvala vam što ste bili gost Dnevnika. Za naš program govorio je poslanik Ekološkog ustanka Aleksandar Jovanović Ćuta.